telo. Ne mogu sada, sramota me. Onda veštaj. Vamos Lela, vamos, arriba, arriba, chiquita Lolita Lela, vamos, Lela Serbiana, arr, ay, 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 ya, Lolita. A naša novogodišnja kamera iznenađenja nije zaobišla ni našeg poznatog pevača Nevena. Međutim, Neven se možda malo naljutio pa je čak i hteo da se ovaj prilog ne emituje. Međutim, tu je uskočio direktor i šta smo odlučili? Odlučili smo da emitujemo to zato što nećemo ništa da krijemo, kod nas se sve zna. Ja ćemo da znao da milionski auditorijum, sve zna šta se dešava u našoj kući, tako da smo to pustili. Zanimljiv uvod. Evo, ja sam znatiželjna, pa da vidimo šta se to ajde dešava u vašoj kući. Ajde. Ajde. Nevene? Nevene? Ej, ljudi, šta? Ej, ajde napolje! Napolje me, šta radim? A upadam se tako, dole čekaj za 5 minuta. Zoli, idi sedi, šta radi ti? Zoli, idi sedi za 5 minuta ću da si, ajde. Je li ona bila Lela? Ništa, istera nas, ja imam dala reku, dala reku, čeka. Mislim, ali ne možete tako naprepa da mi ulazite, ja? Pa ipak je u pitanju iznenađenje, znaš, o tome se radi. Pa dobro, ajde da ne budem, da ne budem loš domaćin. Šta piješ, šta ćete piješ? Ništa, ništa imam, samo moram da te pitam to, reci mi, molim te, je li ona bila Lela? Pa kakva Lela, bre, to? Pa meni sam čula da je bila Lela. Nije to uopšte bitno, ja svoju intimu ne bi da iznosim vama medijima, ja svoju intimu isključivo čuvam za sebe, evo. Pa daj, bre, mislim, daj, nemoj to da snimaš, šta radiš? Jeste Lela bila, ali to nemojte da stavljate. Nije ono kao što izgleda. Ja i Lela radimo jedan poseban projekat. Radimo, ja je malo, jel, kao stari kolega, jel, već malo iskusniji. Ja je malo, onako, kako da kažem, dajem neke instrukcije, jer sam već dugo na sceni, treba mladima pomoći. Mislim, ova scena mora da obstane i na mlađima sve to ostaje, jel? A ja sam, znaš kakav sam ja čovjek. Dobro, dobro, nećemo onda više o Leli o tamo. Šta ću da pokažem? Šta ćete pijeti, ljudi? Ajde, pusti. Pa nešto, nek bude po moje ženi. Evo ja ću, imam ovde, evo, 7 godina star Jack. Može Jack Daniels? Može. Evo, da nazdravimo, ja ću još da pozovem Lelu, naš malo da je bolj medijski. E, može. Malo, znaš, da malo pomognemo kolegama. Lelo! Lelo! Ej, ovo što ste snimili sad, nemoj to slučajno da stavite tamo. Može. Nemoj slučajno. Lelo! Lelo! Ajde vamo, tu su kolege novinari, malo da pričamo vamo, dođi slobodno. Ajde. Evo i tebi. Dobro večer. Evo malo da nazdravimo, evo tu su kolege iz naše kuće, produkcijske. Sam pa ovo, ništa, snimamo jedan mali intervju. Evo, sedi ovdje do mene. Sedi ovdje, ja malo posrani se ova. Vidiš kako mi se ove. Jao, vidi kuće! E, e, alo, alo, alo! Šta radiš to, ma dajte ljudi, bre, alo! Aj, bre, šta radite, šta radite, šta radite, aj, beži, bre, beži tamo, bre! Ne, ja ne znam, čemu se radite? Pa mi diraj, si normal, gde mi kera diraš, bre? Šta radite to, alo? Ja se tebi izvinjavam, ali... Ajde, evo, molim te, idi skuvaj mi kafu, iznervirao sam se. Ti nemoj da snimaš, to skloni se, bre. Nije mi kera niko u životu. Lelo, kafu, molim te, idi skuvaj. Niko mi kera, bre, u životu ovo kera niko nije dirao.
Pa ne, stvarno, žao. Nemoj da mi se izvinjaš, ostaj me na miru. Kako, kakav je to način da mi diraš psa? Kako možeš da mi diraš to? Ajde, idi tamo, ajde, idi. Ajde, nemoj bre da se. Nemojte me ljudi nervirate, dođete u kuću tako nepozvani. Dođete tako nepozvani u kuću, još mi se... Ja ne znam kako vi razmišljate, ali to stvarno mislim da mi diraš kera. Ne možeš da lutiš, stvarno, ja se tebi izvinjavam i žao mi je što smo upali sve, ali ne vidim ajde, stvarno razlog. Ajde da pričamo što ste došli, da ne budem ja sad tu ne znam kakav. Dobro, dobro, malo smo nezgodni. Daj mi, daj mi minu da snim, čekaj. Evo, vidi kakav sam sad pred kamerom, pogledaj ovo. Evo bre ljudi da me gledaju, nemojte me tu kompromitovati. Evo, ovo sad zapravo snimamo, jel može? Možemo da krećemo, može. Malo smo nezgodno počeli, ali da ti postavim pitanje nešto vezano i za tvoju karijeru. Reci mi kako napreduje tvoja karijera, kakvi su ti planovi za budućnost? Ne mogu uopšte da se vere, ne mogu da verujem šta si napravila. Pa dobro, ajde sad na stranu, sve to što si izdržavala, ako može sad zapravo jedan intervju za našu televiziju. Ajde, ajde, pitaj. U kom pravcu ide tvoja karijera, kakvi su ti planovi? Pa, planovi su naravno poznati, jel, svi ste upućeni za moj jubilarni jel, koncert koji pravim povodom 20 godina rada na sceni. Moje iskustvo je prebogato. Naravno, tu ide i CD koji će ozvaničiti celu moju karijeru. 12 hit pesama. Nadam se da će ispasti onako kako sam krenuo, kao da sada sve je bilo uvek super, bez greške, tako da mislim da će i ovaj put sve to biti jako dobro. Lelo, kad će kafata? Lelo, ajde, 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 kafa je. Čekaj, zvoni me, ko sad, ne možemo uopšte da radimo. Čekaj sad, izvini jebi ga. Misli, stvarno ovo. Ne, mene, zdravo. Ja došla kod tebe da popričam nešto. Ajde, uđi, ladno je tu. Ja sam došla sa šmuciku. Otko tebe, Rako? Ja sam dobila i šmuciku, plako, htela da te vidi. A što si šmuciku dovela sad? Šta radiš sad? Pa ja volim da plako da popričamo. U čemu rade da popričamo? Hoće da mi se vratiš, prazna mi je kuća, znaš. Rado, koliko puta smo? Nemoj da snimaš ovo, ajde. Brže. Ajde, nemoj tu da se smrzamo, hladno je, ajde uđi unutra. Ti nemoj da snimaš, rekao sam ti pet puta, nemoj da snimaš. Ajde, uđi, volim te. Uđi, hladno. Dobro večer. E, ovi narko, ovo je moja žena. I sad izviniš to ovako sve nekako, ne idem nikako takav dan. I ne znam stvarno, ovo sve dana što smo radili, to ništa, nemojte to emitovati nikako, jednostavno. I vi ste tako banuli, ja nisam očekivao, nije ovo dobro, ništa, hoćete se obrisati. Evo, stiže kafica za Nevena. Jeste i vi za kaficu, gospođo? Skloni se, Nevo, idi tamo, Levo, skloni se, Levo. E, ne može ovo više ovako, ne može ovako, ne može da se radi. Rado, izvini sad, aj molim te dođi. Izvini, ne znam šta hoćeš, ne znam zašto si došla, ne znam što si šmuciku dovela sad. Ne znam što si ga dovela, ne znam što mi to radiš, lepo smo se dogovorili ako podele. Ja kuću sam ti dao sam ti šmuciku, toga sam se najteže odrekao. Najteže mi je bilo ti mi dolaziš opet s njim, izvini sad, ulazim u loš čas. Molim te, pričat ćemo drugi put, tu su mi novinari, vidiš da je cijela situacija, razumijem me, molim te, izvini sam. Ajde, radi. E, ljudi, stvarno, morate da napustite, ja stvarno više nisam pri sebi ni malo ovo sve što se dešavalo. Pa zašto sad ne znam ni šta smo dolazili bez veze, u čemu je problem? Jednostavno, vidite, upali ste tako na prepad, nije danas dan, vidiš da mi je loš dan, sve stavno. Pa dobro, okej. Molim te, nemojte mi zameriti, stvarno, ajde samo. Ja ću zvati bolnicu menadžera, pa ću... Javi se ti bolnici, zakazat ćemo, ovo nemojte slučajno. Ovo meni nije uvijek. Ovo nikako nemojte emitovati slučajno, s bocom zakaži. Ajde. Dobro. Ajde. Nevene! Šta je? Nevene, hoćemo da nastavimo? Može.
Lelo, ja ne znam šta je ovo, ti si mi rekla da nemaš dečka. Šta je ovo u prilogu? A što pričaš, što pričate to sad? Opet treba da budem seljakom malo prije. Pa evo da čujem. A nemojte to da radite, ako sam već ja prispao i dogovorio se sa naravno našim direktorom dragim, s dužnim poštovanjem, nemojte da više pričamo. Ja vam kažem, radili smo tu pesmu, čuli ste pesmu, sviđa vam se pesma, nova godina je, idemo vedre teme. Nova nemojte... godina je vedre teme. Ajde da nazdravimo, ajde da nazdravimo. Pa da, ajde brate. Živeli. Apsolutno to što je moj kolega Naman rekao, radili smo na toj pesmi dosta dugo, trudili smo se i to je ništa više do jedne kolaboracije. Dobro, imala dečka, nemala jedna romantična pesma sada. Dođi meni, meni. Može. Može. Volim. Kako mi noćas trebaš, srcu lence moje. Želim te, maco moja, odmah moraš da mi dođeš. Ma stvarno, ne zezam se, večeras ozbiljna sam baš. Na starom mestu soba 206, čekam te ljubav. Dođi meni, meni, priče moj, ljubi mi usne tople snagom svom. Dođi meni, meni, lepi moj, ih libe ih. Dođi meni, meni, busko moj, ljubav mi šećer u cvetiću moj. Stvarno noćas, jako želim te. Vidim malko kasniš, al preboleću. Za mene je dogovor dogovor, molim te poštuj me. Na starom mestu soba 206, čekam te ljubav. Dođi meni, meni, priče moj, ljubi mi usne tople snagom svom. Dođi meni, meni, lepi moj, ih libe ih. Dođi meni, meni, busko moj, ljubav mi šećer u cvetiću moj. Šećer u cvetiću moj, dođi.